Gospodine Drobnjak, recite nam, da li smo spremni za prvi sneg i da li nas zima ove, odnosno sneg ove godine, neće iznenaditi? Pa Putevi Srbije imaju 25 preduzeća koji se bave zimskom službom. Naravno, ta preduzeća znaju svoj posao, oni to rade godinama. Naravno, oni su spremni. Evo, danas je počela zimska služba i trajaće do 31. marta. Naravno, mi smo i spremni i pre ovog datuma i naravno, bit ćemo i posle 31. marta ako bude padavina i ako bude mećave. Ako padavine traju duže od 12-24 sata, kako je onda proces čišćenja? Pa ništa, znači preduzeća, tako je spomenuo 25, oni su uvek nadležnosti, oni su non stop na terenu i oni non stop čiste da može saobraćaj da se sakreće. Samo kažem, u tim izuzetnim uslovima, kad je velika mećava, onda mi zatvorimo saobraćaj i da ne idu ni putički, ni tereti saobraćaj. Znači, prvo je prioritetu da tereti saobraćaj. Znači, problem prave kamioni. Zašto? Zato što nemaju pneumatika kao odgovarajuće, zato što proklizaju, zato što nemaju odgovarajuću opremu tu zimskoj službi i mi moramo da ih isključimo jer oni naprave problem, oni se popriču na autoputu gde saobraćaj nema da ide. Putički saobraćaj nije toliko problematičan, ali ako dođe i do većih nepogoda, isključit ćemo i njih.